Poštovani gledalci, nalazim se u prostorijama Gypsy televizije u Argentinijen štrase. Po prvi put sa nama u emisiji gospodin Branislav Nikolić, jedan od urednika ove televizije i uopšte Gypsy radija. Drago mi je da si danas sa nama u emisiji. Meni je takođe drago da ste me posetili ovde u ovom podrumu Argentinija štrase. Lepo je da postoje takvi ljudi kao što ste vi koji idu po ovome gradu i javljaju našim ljudima šta se dešava ovde u ovoj svetskoj metropoli. Poslednjih par reportaža videli ste da je ponovo učestalo da se po gradu pevaju karaoke i da se mladi opuštaju uz muziku, što je veoma interesantno. Sledeća reportaža govori o istoj manifestaciji istog karaktera, samo malo većim razmerama. O čemu se radi, Branislave? Pa, Gypsy televizija sprema takozvani Gypsy Voice. Dobro. Pozvani su svi ljudi koji znaju da pevaju, a i oni koji misle da znaju da pevaju, da se takmiče. Da se takmiče i to ne samo pred publikom i jednom, nego radi se o tome da se spremaju pet castinga. Pet castinga gde će se izabrati na svaki casting jedan favorit. Na kraju će biti pet učesnika i bit će finale. Onaj koji bude pobedio ili pobedila osvaja jednu, bar ja mislim da je interesantna nagrada, snimanje CD-a sa 8 pesama i jednim video spotom. Sve to će se održati kao gala. Očekujemo jedan veliki, veliki broj posetioca. Dobro. Ko sve ima pravo da se takmiči na ovom takmičenju? Mi smo rešili da dopustimo svim zainteresovanim koji su od 14 do 71 godine. Posle 71 godine? Ima pravo učešća, ali samo u pratnji roditelja. Dobro. Da, baš tako. Kad spomenemo Gypsy televizije, to ne znači da se na ovu audiciju mogu samo Romi prijaviti, znači mogu svi da se prijave. Kao što sam malo pre rekao, svako je dobro došao od 14 do 71 godinu. I nije bitno na kojem jeziku će pevati. Znači, da li je to engleski, da li je to portugijski ili možda čak i romanes, to uopšte ne igra ulogu. Svako može da se predstavi onako kako misli da je najbolje i da najbolje zna. E sad, na kraju će se videti kad bude finale. Finale će se održati 9. novembra u sali kod Dragoša. Dobro. Pre nego što završimo ovu reportažu, ja ti želim puno sreće sa tvojom televizijom. Želim ti jedno interesantno takmičenje. Naravno, ekipa XU Invin će vas posetiti na tim takmičenjima. Ja bih te zamolio još da nam kažeš gde se naši gledalci mogu obratiti za to takmičenje i gde će se uopšte takmičenje održati. Evo ovako, takmičenje će biti ovih pet castinga na Kettenbrückengasse, uban stanica Kettenbrückengasse, kad se izađe napolje, to je uvek subotom, rekao sam početak je 3. septembra, sledeći termin je 17. septembar i uvek dve nedelje, znači svake druge subote. To je na taj dan kad se tamo i održava taj Flohmarkt i mislim da ne mora puno se objašnjava gde je Kettenbrückengasse. Ništa, ja ti se zahvaljujem na intervju. Vama, poštovani gledaoci, ako želite da se oprobate kao pevač i osvojite nagrade koje smo pomenuli ili samo da se družite sa nama, možete se obratiti na broj telefona koji upravo vidite na našoj lajsnici ili na internet adresu od Gypsy televizije. Jedan veliki pozdrav i nadam se da ćemo se lepo družiti narednih par meseci. Prijetno i hvala. Hvala i vama, hvala na poseti, veliki pozdrav za sve vas koji gledate i pratite XU u Beču.